Socijalistička partija Srbije poštuje i baštini sve slobodarske tradicije Srba. Samo zemlje koje ne vode računa o svojoj istoriji i tradiciji lutaju. Šta znači rehabilitacija Kvislinga i saradnika okupatora? To nije samo revizija, to je ponovni pokušaj da se srpsko društvo sukobi. Mi na to nikad nećemo pristati. Što se tiče Vojvodine, dakle, novi statut, pošto ovaj stari prepravljeni jednostavno nije dobar. Ne odgovara interesima nas koji živimo na prostoru Vojvodine, a čini mi se ne odgovara ni nacionalnim interesima Republike Srbije. I ovo što je popravljeno nije dobro popravljeno, iako je o tome odlučivao Ustavni sud. Autonomija Vojvodine je pitanje rešeno u okviru Ustava Republike Srbije. I postojeći ustavni okvir je sasvim dovoljan za sve promene koje želimo da uradimo. Prema tome, novi statut autonomne pokrajine da. Da, novom zakonu, dakle, novom zakonu o prenetim nadležnostima, a treba razmisliti i o nekim izvornim nadležnostima autonomne pokrajine Vojvodine, ali one u svakom slučaju ne mogu da zadiru, ne znam, u poreski sistem, u odbranu, u finansijski sistem zemlje, u bezbednosni sistem zemlje mogu biti deo toga. Dakle, sve to može, ali nikako protiv interesa Republike Srbije. Dakle, sudska, izvršna i zakonodavna vlast ne dolaze u obzir. Sa time smo se jednom već pozabavili 1988. godine, ujedinili Srbiju i nikad više ne smemo da dozvolimo da se tako nešto ponovi. Što se tiče zakona o finansiranju, da, koliko treba, malo je 7%. Ali ispada da je bilo mnogo 7%, jer kad je to seckano i cepkano, radi političkih investicija, radi održavanja na vlasti, onda je ispalo da to nisu nikakva kapitalna ulaganja, već je to bilo jedno politikanstvo i u svakom slučaju dobro je da krećemo mi te škole i da uložimo i u poneki put i da uložimo u neku zgradu, da uložimo u kvalitet ljudi i njihovog života, ali pre svega kapitalna ulaganja moraju da budu, znači, priča o tome zašto nije završen Žeželjev most, da se uradi tunel kroz Frušku goru, Banatska magistrala, da se napuni industrijska zona u Novom Sadu kao što se puni u Inđiji ili u Staroj Pazovi, nema razloga, to ne bude. I ovde je Dunavsku strategiju, ništa nismo iskoristili, dakle mi time treba da se bavimo. Ako išta možemo da zamerimo vojvođanskoj administraciji, to je upravo to, što je loše iskoristila tu priču o postojanju 3% kapitalnih sredstava za kapitalna ulaganja, a uz to i kad biste postavili pitanje gde su naše pare, upravo to možemo da postavimo delovima Demokratske stranke, pre svega ovdašnjim u Vojvodini i Ligi socijaldemokrata Vojvodine. I što se tiče zakona o imovini, takođe zakon o imovini, ništa nije sporno, ali moramo da prestanemo da brkamo ekonomsku regionalizaciju Srbije, koja je uslov za ravnomeran razvoj Srbije. Treba da se razvija i Niš, i Istočna Srbija, i Šumadija, pa i taj Beograd, ništa nije sporno, ali kod nas se sada dešavaju ekonomske migracije koje jednostavno Beograd i Novi Sad ne mogu da pomognu. Ne prazni se nama samo Istočna Srbija, nama se prazni i Vojvodina. Gde idu ljudi? Idu za Novi Sad. Mogu li ti veliki gradovi da prosto progutaju te ekonomske migracije? Ne mogu. Dakle, strategija koja je sprovođena ovde u Vojvodini za vreme 16 godina aktuelne vojvođanske administracije je potpuno pogrešna. Oni su pretvorili Novi Sad u položaj sa koga neko treba puca na Beograd. Upravo to, stalni pokušaj ucene, čak i za vreme Demokratske stranke, i za vreme Koštunice, i za vreme Đinđića, i za vreme Borisa Tadića, i sad za vreme Dačića i Vučića su uradili šta? Da nismo rešili ta pitanja koja smo trebali da rešimo kao posledicu aktuelnog Ustava Republike Srbije, a naprotiv, imali smo štetu, nismo imali napredak, imali smo pokušaj internacionalizacije takozvanog vojvođanskog pitanja kao pokušaj povećanja pritiska i ono što je najvažnije, napravili smo ta vojvođanska navodna pitanja u stvari krajnje sumnjivim za srpske nacionalne interese. To je političko nasleđe petooktobaraca koji su vladali u Vojvodini do danas. I to je potpuno pogrešno i štetno i za ekonomske i kulturne i ako hoćete i mentalne interese Vojvodine i ljudi koji žive ovde. Pre svega je štetno za pitanje razvoja funkcionalne autonomije Vojvodine. Zaokruži broj 3. Vojvodina svima bolja. Socijalistička partija Srbije.